Ovaj audio snimak pravim ukoliko mi se nešto desi, da neko istraži o tome šta se desilo u mom gradu i zbog čega je ovoliko ljudi nestalo. 1. Niko se nije iznenadio kada je stari Billy nestao. On je većinom bio mrtav pijan, stalno je bauljao po nečijem dvorištu oslepljen od alkohola. Najduže do sad što nismo čuli za njega bilo je nedelju dana, tada je došao u grad u tuđem odelu. Bio je sasvim u drugom gradu i niko ne zna kako je u ovakvom stanju to uspeo. Nikada se ni on nije sećao ičega što bi u tom stanju uradio. Neki govore da je stari Billy ovakav još od rata kada se vratio, ono što je doživeo tamo preživljavao je alkoholom, ali starog Billy-a nema duže od nedelju dana i nikoga više nije video. 2. Kada je beba nestala, to je bilo mnogo gore. Beba odala i Connie, prva beba. Bio je samo nedelju dana star, doveden pre par dana iz bolnice kući. Mislili su da je beba kidnapovana i da će otmičari uskoro tražiti otkup, ali to se nije desilo. Policija je stigla, ali i FBI je došao u grad. Pretražili su sve, nigde ni jednog traga. Ni otiska, ničega. 4. Kim i Mike su bili zajedno godinu dana u braku. Mike je bio poznat po svom trans emu, boje trešnja crveno, sa crnim pticama sa strane i na haubi. Bila je prava lepotica i dosta je vodio računa o njoj, ali najviše što je voleo jeste da sa njom vozi Kim kuda god je ona želela po gradu. Čak bi išli preko pola države samo zbog pića i zabave. Čuo sam da su jednom išli u drugu državu samo da bi videli prelepi zalazak sunca u Folsu za njihovu prvu godišnicu. To su oni bili, ludo zaljubljeni i ludo romantični. Od njih pronašli su samo kola, nadomak grada pored glavnog puta nekih 20-30 metara. Policija je izvršila uviđaj i rekla da je bilo znakova borbe, to jest u kolima je bilo pronađeno dosta krvi. Kimove ili Majkove ili možda krvi od oboje. 7. Ljudi su počeli polako da lude zbog ovoga. Činilo se kao da niko nigde nije siguran. Bilo da si beskućnik kao stari Billy ili siguran građanin u krevetu u svojoj rođenoj kući sa svojim roditeljima kao što je bio slučaj sa novorođenom bebom ili niti kao zaljubljeni par kao što su Kim i Mike bili. Da li je u pitanju serijski ubica, kidnapovanje, da li je ovo maslo nekog manijaka kulta ili su ovi nestanci totalno nepovezani. Niko, čak ni federalci nisu mogli da to kažu niti da objasne nama građanima. Svi u gradu su prestali da izlaze uveče. Više nismo izlazili u šetnje odvojeno u parkove, deca su se prevozila autobusima od kuće do škole i nazad i nikoga noću nije bilo na ulicama. Jedino što se dešavalo jeste mala liga fudbala, ali i to je prekinuto kada su učiteljica, njen sin i njegov drug nestali. Viđeni su taj dan kako odlaze iz parka, ali nikada se više nisu vratili. 14. Kada je nestala opcija za pomoć, lokalni sveštenici odlučili su da smire ljude tako što su izašli u grad i otišli do obližnje reke, te su se ceo dan molili za izgubljene osobe iz našeg grada. Sveštenici su čak održali molitve po nekoliko puta na različitim mestima po gradu, uveravajući ljude da su sigurni i da ih Bog čuva, ali da je ovo Božje iskušenje koje moraju proći tako što će ostati uz njega, verovati u njega i biti totalno smireni. Vozili su svoj kombi koji je crkva koristila, u njemu su bili sveštenici i dve časne sestre, vozili su po gradu i čitali molitve. Međutim, kasnije to veče, kombi je pronađen pored reke. Bio je parkiran baš uz reku i hauba kombija je bila zabijena u blato. Nije bilo ni traga od njih. Jednog dana sam šetao po centru grada par dana nakon što je kombi pronađen. Pretpostavljam da nisam trebao šetati sam s obzirom na dešavanja, ali u sredini dana sa ljudima okolo i saobraćajem, pretpostavio sam da nije nikakav rizik. Ali dok sam šetao, nešto mi je zapalo za oko. Moja kuća je baš kraj znaka na kojem piše populacija našeg grada. Pisalo je Glenwood, populacija 1485. Bio je to stari zarđali znak, više puta meta raznih vandala, ali uvijek je bio popravljan. Međutim, primetio sam da je ponovo neko škrabao sprejevima po njemu. Kako sam se približio, video sam da je neko crnim sprejem precrtao broj populacije i pored napisao nula. Što je itekako kasnije donosilo još više turbulencije u stanje naših sugrađana. Pisalo je Glenwood, populacija nula.
Posle toga sam prošao pored prodavnice automobila uz putu i krajičkom svog oka video kako se neko pomera na parkingu. Na sekund sam pomislio da je to ubica koji me juri, ali sam ubrzo shvatio da je to bio Bill Marshall, agent za osiguranje. Bio je u braon odelu i nosio je svoj dobro poznati šešir. Primetio sam kameru oko njegovog vrata i kako zapisuje nešto u blokčić. Prešao sam ulicu i ušao u dvorište, gde su držani stari automobili spremni za presu. Marshall je bio u svojim 40-im, svetle kose i očiju i bio je pomalo buckast. Stajao je, primetio sam ispred jednog kombija sa okruglim farovima. Bio je beo na površini, a plav sa strane i na njemu je pisalo Prva crkva, sa belom bojom po njemu. Pored su bili znakovi gde je pisalo Policija, ne prilazi. Pozdravio sam ga, on je uzvratio, a zatim je svojom polaroid kamerom uslikao kombi. Dok je gledao kombi, smeškao se i kao da je razmišljao o nečemu, a zatim me je upitao: "Šta ti misliš, Rudi?" "Šta kažu plavci?" upitao sam ga. Zatim je odmahnuo glavom, pogledao ponovo zamišljeno u kombi i rekao: "Ja pitam tebe, pogledaj vozilo, daj mi svoje mišljenje." Pogledao sam. Bio je to stari, beli, poluzarđali kombi koji sam video milion puta do sada najmanje. Imao je po sebi simbole naše crkve, krst svugde okačen po unutrašnjosti kombija i čak je stajala stara Biblija kraj volana na tabli. Ali nije bilo potrebno biti genije kako bi ukapirao o čemu se radi. Šoferke više nije bilo, razbijena je u parčiće, kao i većina prozora, ali ostatak kombija je skoro pa netaknut. To je što sam rekao Marshallu, ali on je odmahnuo glavom. Otišao je sa druge strane i uslikao ponovo kombi, a zatim mi je rekao: "Pogledaj ovo," upirući prstom u policijsku barijeru. Prišao sam kombiju i počeo pažljivo da gledam. Približavao sam se, odmicao i pokušavao da shvatim šta je on to video. A onda sam shvatio. Nije pitanje šta se vidi, nego šta se ne vidi. "Nema nigde parčića stakla," odgovorio sam mu. "Neko je ovo počistio pre policije," Marshall se osmehnuo i rekao: "Pogledaj ponovo." Onda sam pogledao još oko kombija i video još nešto. Tamo su otisci cipela na zidu kombija. Nizali su se od kraja kombija pa sve do prednje strane. A onda je Marshall rekao: "Svo razbijeno staklo je nađeno van kombija, svugde po putu i po travi, tako kaže policijski izveštaj." Pogledao sam u kombi, a onda u Bila, a on mi je uputio upitni pogled i ponovo postavio pitanje: "Sad, reci mi, šta bi nateralo sveštenika da svojim nogama razbije prozore iz kombija?" Ovaj razgovor je bio pomalo čudan. Krenuo sam iz kuće kako bi kupio sladoled, ali ovo je totalno promenilo moj cilj i razmišljanje. Razmišljao sam o tome što mi je rekao sve do moje kuće. Šta bi nateralo sveštenike da svojim nogama razbiju prozore iz kombija? I još, kako su to uspeli? Kao što je bilo rekao stara sestra Foster, dva mala deteta od 8 godina, dve starije žene i dva stara sveštenika, kako su uspeli da razbiju prozore na ovaj način? On je rekao da se već susretao sa klincima koji su krali vozila i sa osobama koje su iz zabave šutirali u prozore, šoferke i ostalo. Rekao je da su čak i najzdraviji i mladi ljudi jedva uspeli da razbiju staklo, a kamoli stari ljudi koji su bili u kombiju. Nakon što su sveštenici nestali, stvari su se smirile neko vreme. Nije bilo više nestanaka, čak šta više, ljudi su ponovo počeli da izlaze, da pričaju o budućnosti i čak o otvaranju škole ponovo. Sve te pričice postale su diskusija u našoj opštini kada je školski odbor otvorio temu da li da se škola ponovo uvede. Neki su bili za, s obzirom da su se stvari vraćale polako u normalu, ali dosta roditelja je htjelo da sačeka još malo kako bi sa sigurnošću znali da su njihova deca sigurna. I to je danima trajalo tako, samo buka i prepirka. Na kraju školski odbor je napravio kompromis i rekao da će škola početi sa radom 1. septembra, ali da će obezbediti otvaranje škole i ispraćaj njihove dece. Pre otvaranja policija je pretražila sve tri osnovne škole i srednje kako bi bili sigurni da je sve kako treba. 357. To verovatno nije tačan broj. Niko nije siguran tačno koliko je bilo ljudi u toj zgradi, ali svi sa sigurnošću znaju da je bilo 320 dece, 11 profesora, 4 školska administratora, 2 domara i 6 policajaca kao obezbeđenje. Svi oni su bili tog ponedeljka u 8:15 ujutru. Sve je bilo kao i obično. U školi gospođa Daisy je pevala pesme sa decom kako bi im odvukla pažnju od roditelja koji bi se išunjali iz škole. Ona je radila tu još kad su moja majka i otac išli u tu školu. Ja se sjećam da je radila isto to kad sam ja bio kod nje.
Niko nije znao da se išta desilo loše, sve dok roditelji nisu došli za vreme pauze za ručak kako bi pokupili onu decu koja odlaze na pola dana. Roditelji su čuli zvono u zgradi, ali niko nije izlazio iz iste, pa su roditelji sami ušli. A onda, kada ni roditelji nisu izašli odatle, nastao je potpuni pakao. Preostali roditelji napolju su pozvali policiju, svi su ušli u zgradu, ali opet niko nije izašao. Na pozive upućene ljudima u zgradi niko nije odgovarao. Ubrzo su se i federalci pojavili i zapečatili su celu okolinu zgrade i niko nije smeo da pristupi istoj, sve dok ne shvate šta se to događa. Takva je situacija već 3 dana do sada. Ostatak policije je došlo iz većih gradova, inspektori i novinari širom zemlje. Kamere su uperene u celu zgradu. Helikopteri su leteli oko zgrade snimajući situaciju toliko nisko da su se kuće tresle. Moja majka je pokušavala svoje misli da skrene od toga tako što je kuvala nešto ili je spremala po kući. Otac mi nije dao da gledam televiziju ili da slušam radio. To bi uznemirilo moju mamu, rekao je. Znala je da su svi nestali i sigurno je znala da je i neko od naših koje znamo bio u toj zgradi. Mama je također znala sve te ljude koji su prethodno nestali i to ju je dosta potreslo. S obzirom da nisam mogao da gledam TV niti slušam radio, izlazim napolje, nisam imao baš mnogo opcija. Pokušao sam da igram sam neke društvene igre, ali ne zovu se džabe društvene, nemoguće je igrati i sam. Čitao sam neke stripove, ali sve mi je vremenom dosadilo. Konačno, tata se sažalio na mene i pozvao je maminu prijateljicu Betty da dođe kod nas i da mi pravi društvo, pošto je njen muž Lou bio van grada jer je radio kao kamiončija. I znao je da će na to pristati s obzirom da ni ona nema šta da radi. On i ja smo kračali kroz grad do centra kada smo naleteli na nju. Mislim da je i njoj bilo jednako drago kada je mene videla kao i ja nju. Zatim smo očevim kolima krenuli do prodavnice da kupimo da jedemo nešto i vidjeli smo veliku gužvu ljudi baš ispred prodavnice sa televizorima. Ljudi su se okupili okolo, ali su i nama napravili mesta da vidimo šta se to događa. Ništa dobro nismo mogli da čujemo zbog izloga, ali smo vidjeli reporterku na licu mesta ispred naše škole, kako nešto objašnjava vezano bez sumnje u vezi ovih nestanaka ljudi u našem gradiću. Bilo je tako čudno vidjeti moju staru školu iza nje na televizoru. Pogledao sam pozadiju mog oca, on je imao taj pogled. Njegove oči su bile zabrinute i umorne, plašio se, ali to je krio ispod mene. Pogledao sam zatim nazad u TV, ali reporterka je nestala. Sada bila je samo naša škola u pozadini i nekoliko policijskih auta i kola hitne pomoći. Okrenuo sam se ka svom ocu da ga pitam da li je i on to video, ali njega nije bilo tamo. Nikoga nije bilo tamo. Ulica, kola, zgrade, sve kao i pre, ali ne i ljudi. Nije bilo traga niti od jedne osobe. A onda sam ja...